U želji da pomognu svojim članovima onda kada je to najpotrebnije, samostalni sindikat Tigar Tires organizovao je dvodnevnu akciju podele paketa pomoći radnicima čija su domaćinstva poplavljena u poslednjim poplavama koje su zadesile Pirotski okrug. Kako je za medije izjavio Saša Surdulović, predsednik sindikata, podeljeni su paketi hemije koju je za tu namenu donirao samostalni sindikat hemije i nemetala. Posao ove, da kažem, nedaće koja nas je snašla, samostalni sindikat Tigar Tires se odlučio da pomogne svoje članove. Tu imamo pomoć iz hemije i nemetala. Ovaj paket hemije je donacija svih članova hemije i nemetala, tako da smo mi njima zahvalni, nekde oko 500 i nešta kila hemije je dodeljeno, da podelimo poplavljenim članovima nekde oko 70 osoba. Tu je prašak za pranje, deterđen za sudove, šamponi, tečni bref, uglavnom hemija za kućstvo. U znaku solidarnosti, kako bi ublažili načinjenu štetu domaćinstvima, članovi sindikata dobit će od svoje sindikalne organizacije jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 7.000 dinara. Matična firma, kompanija Tigar Tires, uplatila je ovim zaposlenima pomoć u iznosu od 20.000 dinara. Kompanija je rešila da pomogne svojim zaposlenima u iznosu od 20.000 dinara, a sindikat će svojim članovima, pored ovih paketa hemije, dodati još 7.000 dinara kao pomoć. Koliko je važan rad sindikata u okviru jedne kompanije kakva je Tigar Tires? Zaista je izuzetno važan rad sindikata, jer oni su tu da pomognu nekim ljudima koji se nalaze u nevolji, koji su u nekim problemima porodičnim, bilo kakvim. Zaista su tu ljudi da izađu u susret, šta god da im se obrate ljudi, oni su sve što je u njihovoj moći tu da to odrade, da pomognu, da... Znači, neka prava ljudi takođe isto ovde mogu da ostvare preko tog sindikata, tako da ja mislim da je zaista izuzetan važan rad sindikata. Najveće štete u poslednjim poplavama pretrpela su domaćinstva u naselju Rogoz, ali su bujične vode ugrozile i nekoliko domaćinstava u selu Krupac. Pomoć sindikata i kompanije u sanaciji šteta i više je nego dobrodošla, kažu zaposleni. Mi smo zahvalni na tome i ja se zahvaljujem ovom prilikom i menadžmentu Tigra koji su nam uplatili novčanu pomoć od 20.000 dinara. Evo, tu je sada i samostalni sindikat Tigra, Tigar Tiresa. Oni su nam dali neki paketić hemije, poklon, dar samostalnog sindikata hemije i nemetala i oni će uplatiti još po 7.000 sredstva na račun svim ovim poplavljenim radnicima i ja im se ovom prilikom putem vaše televizije najsrdačnije zahvaljujem i vidi se da je naša kompanija ozbiljna kompanija koja uvek pomaže našoj opštini, svojim radnicima. To je uvek tako bilo i sigurno će tako i da ostane i kažem, Tigar nije bez veze ono i džaba Tigar i vodeća kompanija u celoj Srbiji. Tokom akcije sindikata podeljeno je ukupno 73 paketa hemije.